Mladi odlaze iz Palanke, odlaze iz Srbije i to je česta tema naših razgovora. Pričamo o razlozima, efektima i posledicama takvih poteza, ali mnogo ređe pričamo o onima koji ostaju. Kako je njima? Da li im ova mala sredina pruža mogućnosti da, osim egzistencijalnih, zadovolje i neke druge svoje potrebe, društvene, intelektualne, duhovne? Danas ćemo da upoznamo jednu mladu, obrazovanu ženu koja je ostala. Nevena Radomirović, diplomirani inženjer tehnologije. Dobrodošla, Neno. Hvala, bolje vas našla. Dobroveče svim gledalcima. Ti si po završetku fakulteta ostala ovde, zaposlila se, udala, rodila jednog lepog Bogdana, malog. I kako sad tebi izgleda kao mladom intelektualcu život u Palanci? Da li si uopšte imala dilemu neku, da li ovde ili na drugom mestu da nastaviš? Pa tako, vremenom, odrastanjem, ciljevi se menjaju, potrebe ljudi se menjaju. Ja dok sam studirala, nekako to mi tada nije bilo blisko da se vratim u Palanku. Međutim, već pred kraj studija, pre jedno 5,5 godina, to je bilo izvesno da ću se vratiti i mogu vam reći da uopšte se nisam pokajala, znala sam zbog čega se vraćam, zbog koga se vraćam i onda nekako samo po sebi posle došlo i zaposlenje i tako da sve polako ide nekim tokom. Sad jeste da ovaj grad fali malo nekih tako i kulturnih dešavanja. Šta tebi Palanka pruža, a šta nedostaje? Pa pre svega pruža nam je egzistencija, eto radim kao nastavnik hemijsko-tehnološke grupe predmeta u srednjoj školi Žikica Damjanović, hemijsko-prehrambena škola i jako sam zadovoljna, volim taj posao i to me ispunjava. Ipak je bitno da čovek voli ono što radi. Što radi, naravno. Tako da upoznala sam i srodnu dušu i osnovala porodicu, tako da to su sve jako lepi razlozi koje me ispunjavaju tako u većem delu dana Da nemaš vremena da razmišljaš da li ti nešto drugo nedostaje. Da, ono što eto možda povremeno nedostaje meni konkretno je slobodno vreme, jer meni je vreme toliko ispunjeno da ja, sad kad se desi to slobodno vreme, onda fali malo eto nekih prijatelja koji su ostali u Beogradu, koji ima neki koji su se isto vratili, tako pa se viđemo, ali počela su sad i ta kulturna dešavanja na nivou grada, tako da polako se budi. Nešto se pomere. Palanka se polako budi, to mi se jako sviđa, ima stalno i aktivni su i u muzeju i u pozorištu i počinju polako ta kulturna dešavanja koje su nekada falila. Pre 10-15 godina, sad se polako omladina budi, ona omladina koja je ostala ovde. Da. A i kad deca tvoja i tvojih prijatelja porastu, bit će onda više vremena i za druženje. Jeste, bit će. Onako ispunjenije, kvalitetnije. Kada si završila fakultet, da li je postojala mogućnost da radiš na nekom drugom mestu? Da li ste ako razmišljala možda u industriji ili još... To mi je bila prva želja kad sam završavala studije da se oprobam u industriji, međutim meni je prvi posao koji mi se ukazao je bio posao u prosveti. S obzirom da industrija kod nas nije više na nivou kao što je bilo nekada, ja sam prihvatila posao u prosveti i uopšte se nisam pokajala. Ja sam se umeđu vremenu tu jako lepo i pronašla i sada čak i da mi se ponudi neki posao u industriji, dobro bih razmislila da li bih ostala ili zamenila za prosvetu za nešto drugo. Tako da rad sa omladinom oplemenjuje i jako ja sam baš zadovoljna i mislim da definitivno obrazovanje i lečenje treba da bude besplatno i dostupno svima i da plata
ne treba da bude primarna kada se radi u prosveti. Ipak moramo Misliš da oni koji su zaposleni u prosveti ne stavljaju to na prvo mesto? Ne stavlja se to na prvo mesto, ipak na prvo mesto su naša deca. Kako ti radiš sa decom? To je specifično u toj školi. Mi znamo godinama, jel postoji ta škola, izlaze kadrovi, menjaju se programi, smerovi, tamo i profili u skladu sa promenama u društvu i sa potrebama, naravno nekad i ne može tako brzo. Ali ipak malo je ta škola nekako udaljena, nemamo baš često informacije, a znamo da se vrlo lepo radi. Jeste, malo je udaljena, ljudi nisu upoznati ni sa smerovima, profilima koji postoje u toj školi. Mi se trudimo da uvek budemo inovativni, da pratimo potrebe tržišta, tako i otvaramo i nove smerove. Evo već 3. godina kako upisujemo novi smer, tehničar za farmaceutsku industrijsku tehnologiju, koji je i popularan na tržištu i deci se jako sviđa i nudi mogućnost nekog daljeg usavršavanja, studiranja, pa čak i zaposlenja. Imamo i smerove hemijski laborante koji su već dugo se upisuju, tehničari za zaštitu životne sredine, ekologija je sada se stavlja na ipak jako bitno mesto u našem društvu, prehrambeni tehničari i medicinski tehničari. I pekari, i mesari, zanati, bez kojih se ne može, bez kojih mi ne možemo. I nekako, ja bih rekla da oni brzo dobijaju posao, da nemaju problem. Ne znam, ti to bolje znaš. To nema problema, to je zanat u rukama, ipak zanat u rukama i ja sam sama zanatlija, pored ovoga, tako da zanat je danas... Zlatan, što bi rekao naš narod. Šta si ti unela novo kada si počela da radiš, sa kojim ti u stvari odeljenjima radiš? Najviše sam do sada radila sa tehničarima za zaštitu životne sredine i sa tehničarima za industrijsku farmaceutsku tehnologiju. U principu nisam ja tu jedina koja je nešto unela novo, svi mi zajedno kao kolektiv unosimo neke novine i trudimo se da decu što više usmerimo ka nekoj praktičnoj nastavi, da i kada završe, da znaju... Da budu osposobljeni. Da budu osposobljeni za rad, da im približimo, jer jedno je kada ti čitaš u knjizi, a misli su ti negde drugde, a drugo je kada vidiš odmah na licu mesta kako ide i kako ide taj posao. To je negde generalno zamerka našem obrazovanju, da ima mnogo tog knjiškog znanja, a da nedostaje praktični deo deci. Pa jeste i zato se sad uvode nove te reforme i mi se trudimo da ih ispratimo maksimalno koliko nam mogućnosti dozvoljavaju. Naše mogućnosti su jako solidne, imamo jako lepo opremljene laboratorije u koje će se nastaviti sa ulaganjem, tako da deca mogu i u okviru škole da lepo vide praktično kako se radi, a pritom ih i vodimo po preduzećima, fabrikama. Evo, konkretno, ja sam vodila decu u Galensku laboratoriju Gradske apoteke zdravlje, gde su nas jako lepo primili i dočekali i uprava i zaposleni i maksimalno su se potrudili da deci približe i da pokažu i da objasne kako ide priprema emulzija, losiona, mazila, rastvora, to je ono što smo radili. Nastavit ćemo da idemo i dalje, pa ćemo tad u drugim terminima raditi kapi za nos, kapi za uši, kapi za oči nećemo, pošto su to sterilni uslovi, ali jako puno, i lično i ja, a i učenici su se iznenadili koliko preparata proizvodi naša Galenska laboratorija, koja je malo možda i zaboravljena od sugrađana zbog velikog broja privatnih apoteka, ali
jako kvalitetni preparati, magistar farmacije, gospođa Zorica koja ih izrađuje, to je stvarno, evo ja bila, videla i mogu vam reći da sam postala korisnik njihovih Naravno, i mi smo gospođu Zoricu otkrili pre izvesnog broja godine kada je dolazila u naš program i pričala šta sve to radi, kakva je to paleta njihovih proizvoda od krema do emulzija za sunčanje. Mi smo za jedan termin, za jedan dan videli samo delić, ali imamo mi, ostvarili smo neku saradnju na duže staze, tako da će se naši učenici sa tog smera obučavati tamo i nadalje i upoznaće se sa procedurama izrade mnogih lekovitih i kozmetičkih preparata. Nisu mogli da dobiju boljeg mentora nego to, tako da definitivno oni su oduševljeni, deca su samo posle toga, izlazili su nasmejani iz laboratorije, iz apoteke. Komentar jedne učenice mi je bio simpatičan, kaže, prethodna grupa koja je izašla, videla sam svi nasmejani, sad znam zašto. Oni su sada videli koliko je to jedna lepa struka, koliko je to jedan čist, otmeni, lep posao i oni su, do sada su bili, ja ću učiteljski, ja ću ono da upišem, sada ih, kad su videli na licu mesta, praktično, kako to izgleda, šta se tu radi, šta se od njih očekuje, kakav je to posao, oni su sada definitivno promenili mišljenje i počeli su i više da cene njihovu struku i već neki se opredeljuju za neka dalja studiranja, usavršavanja u tom predelu farmacija i evo učenice me već neki pitaju, jedna hoće farmaciju, jedna hoće, pošto na mom tehnološko-metaloškom fakultetu koji sam završila ima isto smer farmaceutsko inženjerstvo, pa neki hoće to, pa odmah me traže savete i to, ja sam oduševljena što vidim da ja i jednu osobu da uspem da zainteresujem, to je uspeh. To smatraš uspehom, naravno. Pogotovo danas, omladina koja je malo inertna, tako da, a više njih, to je svakako... Zaista uspeh. Ja sam prezadovoljna što sam videla da njih to interesuje i da to jako lepo prihvate. Koji su razred oni? Oni su 3. godina, oni su prva generacija koja je upisala taj smer je relativno nov smer na republičkom nivou. Prvi put je počeo da se upisuje pre 5 godina, eto mi pratimo sve ono što ministarstvo novo propisuje i tako da sledeće godine će biti prvi maturanti. To je jedno odeljenje? Jedno odeljenje svake godine, evo imamo sad, radim ja i sa 2. godinom, i tako da, uglavnom radim sa završnim godinama jer su u pitanju stručni predmeti. Takvi predmeti, da. I gde si ih još vodila? Vodila sam ih na Tehnološko-metaloški fakultet prošle godine. Tamo ih je dočekao prodekan fakulteta, profesor Bugarski, student prodekan, jako su lepo primljeni. Ponela sam baš i neke fotografije iz apoteke i sa tih, jako su lepo primljeni, posle su ih saradnici istraživači ili ti asistenti proveli po laboratorijama, tamo su videli nešto što nema, ne u našem gradu, nego i u Republici, nema toliko uređaja, masena spektrometrija, videli su na licu mesta maseni spektrometar, elektronski mikroskop koji daje uveličanja na nivou nanometarskih dimenzija. Sad, šta znači? Vi znate šta je milimetar. Pa sad zamislite još 6 puta manje od milimetra. Eto, to je, pa sve im je tako, objašnjavali su im po kom principu radi, pokazivali su neke snimke što su pravili sa tim elektronskim mikroskopom i naravno posle toga posluženje sok voda i malo, pukali megdanu jedno sat, 2 vremena. Ali deci to sigurno mnogo znači, to pamte više od bilo čega drugog, od lekcija nekih. Jeste i znači im i opet malo se i oni više druže, zbliže, danas su se ljudi pojavom
telefona. Malo su se odaljili, tako malo i utiču ti izleti naši na njihova druženja, zbližavanja, dosta smeha, a opet i korisnog, nešto korisno da vide, da nauče, da zapamte i tako. Osim toga, išli smo išli smo na sajam knjiga možda? Na sajam knjiga. Jeste, svake godine to profesorka Tanja Tešić vodi, ja pratim sa njom kao pomoćni nastavnik. Sajam knjiga, onda išli smo naravno i neke ovako lokalne fabrike, Fabrika Kiseljak, to jest Atlantik grupa sada, oni uvek nas lepo dočekaju, uvek svaku generaciju sprovedu, ja ih vodim uglavnom prvu i drugu godinu vodim tamo, onda idemo pošto mi imamo isto te laboratorije s kojima možemo da ispitujemo neke voda, zemljište, uzorke na prisustvo nekih soli i možda nekih zagađivača, pa onda idemo, uzimamo uzorke na Kudričkom jezeru, pa onda tako, eto, budu to lepa druženja i opet praktičan rad. Da, i ostane njima to sigurno urezano, zapamte sve. I šta kažu vaše ispitivanje, kakva je voda na jezeru? Pa, po našim ispitivanjima ona je dobra, mislim, nemamo mi sad mogućnosti da radimo analitičke ispitivanje za piće, ali ovako radili smo ispitivanje na prisustvo nekih mikroorganizama, pa smo to gledali, to je sve u nekom optimalnom... Malo je struka tu... Bazna je, što je interesantno, tako ima malo viši pH. Dobro, sve to nama znači. Kad stigne sezona sledeća, da znamo kako da se ponašamo. Osim što ima boju i... Da, i takav izgled na prvi pogled. Da. Ali znači nije nešto mnogo zagađeno. Ne. Dobro. Sad pomenula si malo pre zanate i to da se i ti baviš zanatom. To je sad vrlo interesantno. Ti si nekako u sebi sjedinila talente i znanja svojih roditelja i nastavila to i da radiš, ne samo da si nasledila. Eto, ta tehnologija, inženjerstvo tehnologije, to je struka i moje majke bila, tako da eto, tu nekako kao, i ona jako me je odgovarala da ne upišem to, nemoj, kaže, nemoj, žene, inženjeri jako loše prolaze u našem društvu, međutim, ja, eto, obično kad kažeš nemoj, onda baš to. Isto tako i zanat, eto, mog oca, izrada pečata, pečatorezac, i mnogi se iznenade, mislim, nije to bilo primarno njegovo zanimanje, ali između ostalog, isto kao i meni, što mi je primarno rad u školi, isto tako još pored toga radim kao jednu dodatni posao, izrada pečata. Mnogi se iznenade kad čuju mene, očekuju nekog muškarca. Obično, da, neki nisu to ni krili, pa odmah otkud ti sad? Da, otkud žena radi pečate. Eto, tako ja sam nastavila taj posao, iskoristila sam mašine koje imam, da nastavimo taj porodični zanat, što da ne. Molim te, sad mi ispričaj, ja reći ću nešto, najpre da mene kao gledaoca iritiraju i užasavaju emisije u kojima se dovede, recimo, sagovornik koji imao neki problem u životu, pa se onda insistira na tim nekim teškim temama i emocijama i ne prestaju ta pitanja dok kamera ne ulovi suzu u oku. Smatram da je to krajnje neukusno, ali moramo da pomenemo ovako samo jedan detalj, da su tvoji roditelji divni roditelji i divne naše komšije i sugrađani, nažalost, preminuli u kratkom roku. Kako si ti taj zanat, da li si ti učila dok
je tata radio ili si samo posmatrala? Ja sam od uvek volila. Od deteta sam volila da se igram s pečatima, da idem i da lupam i tako da... Pratila sam ja njegov rad, ja već kad sam bila prvi, drugi razred osnovne škole, pošto je on radio u montaži, u Goši montaži, i ja kad sam od 1. do 4. razreda sam bila druga smena u Heroj Radmila Šišković i ako dođe neko prepodne za pečat, ja onako vidi dete prvi, drugi razred osnovne škole, ja sve profesionalno, hoćete četvrtasti, okrugli, ili imate kopiju rešenja, per sve, ja sam to znala, ja sam primala poručbine, imala sam 10% od svake primljene poručbine. I tako da ja sam već tada još počela a možda tako da stvarno je to bilo možda i tim ljudima simpatično, ne znam, ali eto, tako da bila sam ja u tome već dugo. Malo sam se doučila u Zemunu kod jedne divne žene Tanje, pre nego što sam počela da radim, jer ipak ne može ovako usputno nešto, ako ćeš nešto da radiš, mora to da bude kvalitetno, mora to da bude dobro i onda sam otišla bukvalno jedan dan da mi ta gospođa Tanja još malo dodatno objasni neke stvari, neka pitanja koje sam imala i tako da počeli smo da radim u saradnji naravno sa jednom agencijom u gradu preko koje radim i tako da ja njima uslužno radim te pečete. I kako to izgleda mašine, koliko imaš mašina? Imam 2 mašine, jedna je zastarela, na njoj više ne radim. To je bila baš ovako, još dok su bila olovna slova. To je 91. druge kad je moj otac počeo da radi to, međutim posle pojavom računara imamo malo savremeniju sad mašinu i ona mi je u upotrebi, pored računara, ta druga, eto tamo stoji kao... Da, uspomena. I bila sam na jednom sajmu grafike pre 4 godine i videla sam tu mašinu baš kao eksponat izložena i lepo je, ja rekao baš, eto možda je moje dete sutra pokloni nekom muzeju. Sigurno, pa raritet ovako i kako vreme prolazi bit će to još dragocenije. Kako računar tu završava posao u tom zanatu? Pa danas u svakom poslu računar. Evo ja isto u školi bez računara ne bih mogla da pratim tako tok nastave od pisanja planova, od pravljenja prezentacija za predavanja, pošto sad imamo malo savremenije tehnike, projektore u školi i onda deca gledaju video prezentacije tokom predavanja, što isto dosta njima to bude interesantnije. Tako isto i u ovom poslu računar dobar deo posla mi olakša i završi ranije nego da sad ručno ideš i slažeš slova. To bi zanimljivo bilo da se pogleda sam proces rada, izrade, možda nekom prilikom dođemo da i to zabeležimo. A kakvo je interesovanje i naših sugrađana ili ljudi sa strane, da li se dovoljno zna, da li su zainteresovani ljudi, da li ima potreba? Znate kako, interesovanje, mislim, potreba postoji definitivno, ali mi živimo u gradu u kome se ne otvaraju svakoga dana nova preduzeća i radnje preduzetničke, tako da to je više, ne može to biti primaran izvor prihoda, da, to je više ovako dodatno, usputno, ali opet radi se i tako da opstajemo sve ove godine. Da, odlično, pa potrebno je, naravno da je potrebno. Eto, ta radnja od 91. pa sad vi izračunajte koliko godina. 27 godina. I divno što si nastavila, što nije to prekinuto. I potrebno je gradu u svakom slučaju, ali kod tebe i taj emotivni moment, porodični i sve drugo. To je prvenstveno bilo, da se ovako nekako očuva i uspomena i tako da je meni, a i volela sam to nekako, uvek me vežu neka lepa sećanja. Naravno.
Mnogo stvari si ti preživjela, ti zapravo nisi, kako sam ja počela da najavljujem, jedna obična predstavnica te grupe mladih intelektualaca koji su ostali u našem gradu, ti si jedna prava heroina ovog vremena. I ja mislim da ta ogromna ljubav u tvojoj porodici da ti je dala snagu da sve to prevaziđeš. Sad nam pričaj o svojoj porodici. Radomirović, to je poznata i stara i palanačka i porodica iz ovog kraja, tako imam veze i sa Azanjom. Jeste. Pradeda i dalji preci od pradede, to su iz Azanje. Svi znamo, to je ipak naše najveće selo, Kosačani nek mi oproste. Tako da, pradeda Velimir, on je tam već i bio poznat u svom selu, eto tako, bio je za Crveni krst je radio nakon Drugog svetskog rata kad se delila američka pomoć, on je bio zadužen za Azanju. Bio je, nažalost, i u zarobljeništvu tokom Prvog svetskog rata u Mađarskoj. Radomirovići su ostali uglavnom ovde na ovom području i tako da, evo i ja sad sa njima. Nastavljaš. A i tvoj sin je tu. On je Arsenijević. Arsenijević, da, dobro. Ali naravno nosi polovinu ovih gena. Sećaju se stariji Palančani i drugih članova tvoje porodice, deda Mile, takođe, koji je bio čuveni radnik montaže. Jeste, i porodično nekako i on, i moj otac, i moj stric, svi su bili u montaži. Svi su u montaži, da, do penzije. Dobro, stric je bio malo i u FOM-u, ali to je otprilike i u toj firmi su imali jako lepe i isto uspomene koje su preneli na nas potomke i putovanja njihova, terene po inostranstvu, po raznim krajevima sveta. Tada je Goša jako lepo radila, jako se lepo živelo. Da, to su bile decenije tog uspona i izgradnje i firme, a i njihove izgradnje po svetu raznih objekata, od mostova, shopping centara i svega, i svega ostalog, jeste. Ali u tom nekom periodu, kad su tvoji tata i stric bili mlađi, nekako je na koloniji gde i ti sada živiš, bilo sasvim normalno da iz kuće jedan čovek radi i da mesecima bude odsutan, da bude na montaži, to je tako s poštovanjem izgovaralo, on je na montaži, on zarađuje. Takva podela i društvena i porodična bila. Jeste, tako da dosta su bili i moj deda Mile, Vasilije u stvari, ali svi su ga znali kao Mile, i moj otac, i to su bili tereni i po Libiji, i po Mongoliji, Nemačkoj, Jordanu, gde nisu bili stvarno, baš je bilo dosta posla, a i na teritoriji naše Srbije, pa Železara, cevovod u Milan Blagojević Lučani, gde je moj otac upoznao moju majku. A mama je iz tog kraja. Da, ona je iz kraja Ovčarsko-Kablarska klisura i eto, i jedan tamo, odlazak, mislim ne odlazak, bio je period koji je boravio tamo, radio na terenu i... Bio je sudbinski u stvari. Sudbinski, da. Eto, tako da... Jeste, tako se to događa u životu, jeste. Ta putovanja su i tebi značila, odnosno ne ta koja je tata prošao, nego uopšte putovanja. Voliš da putuješ? Jeste, jako volim, to je sada malo na pauzi, sad mi je glavna preokupacija roditeljstvo, ali voljela sam i nakon završetka studija, jedan period je bio odvojen za neka putovanja
koje sam uvek želela dok sam studirala, to mi je bilo obećano, pošto moja koleginica sa studija, jako bliska prijateljica i ja, mi nismo bile za ove klasične apsolventske ekskurzije, Monte Carlo i to, mi smo same I svi isto idu istom rutom. Mi smo same sebi organizovale naša putovanja po završetku studija i to je jedan jako isto lep period mog života. Videla sam Rusiju koju sam toliko želela da vidim, upoznala sam tamo ljude, upoznala sam njihovu kulturu, običaje, sve se nekako uvek nameštalo, baš ta moja prijateljica je živela i radila tad u Estoniji, u Talinu, pa sam ja bila njena gošća, pa smo iz Talina išle organizovanim nekim autobusima za Sankt Peterburg, pa smo tamo isto nalazile hostele. Tako da bili smo ovako snalažljive i videle smo ono što smo htele i tako da... Koje su to godine bile? To je bilo 2014. godine. Mislim, ja sad kao da je to bilo nešto mnogo davno, nije, ali... Ipak stabilnije malo vreme posle svih tih deoba i formiranja tih malih država i bivših sovjetskih. Da, to je jako interesantno, to mi je u Estoniji ostalo baš onako upečatljivo, oni su bili u okviru SSSR-a i oni su u centru grada podigli bistu, jednu kao ploča sa likom i posvetom Borisu Jelcinu, što im je dao nezavisnost. Dozvolio da se osamostale. Da, i vodič, jedna devojka koja radi tamo, koja je u stvari svršena studentkinja istorije umetnosti, ona je bila naš vodič i njena svaka druga rečenica neka uvek se provlači ta Rusija i veliki, oni imaju... kompleks od njih i tako da baš su, dočekali su tu nezavisnost i vidi se da je da im je smetalo to, taj period socijalizma. Govorili su jako uvek, volim kad otputujem, ja volim sa narodom da pričam. I onda najbolje steknem utiske i socijalne i ekonomske, političke i kulturne i sve. I stalno se spominje kako su ponosan jako narod Estonci, kako su ponosni, kako ja ih ne bi bila Srpkinja kad ne bi pitala jel imaju nekog poznatog naučnika, otkuda taj ponos umetnika, naučnika, sportistu, muk, ne znam nikog, nema, i onda kaže, kao programer koji je napravio Skype je Estonac. Pa dobro, rekao, pošto toliki taj ponos, ne pamtim ih kao neke herojske narode koji su imali neke tako bitke za oslobođenje ili ne znam nija šta. Izvojevali neku bilo kakvu pobedu. Ništa, ali su jako ponosni i ja rekao, dobro, sad stvarno... Jasnije mi je malo. Sve mi je jasnije i stvarno mi tek treba da budemo ponosni kakve umove naša država je izrodila i poslala u svet. Stvarno imamo na koga da budemo ponosni. Naravno, svakako. Ali nekad smo skloni i mi u nekim periodima da to zaboravimo i da nekako sa nipodaštavanjem govorimo, ali ja to čim se malo vidi situacija u drugim zemljama, biva nam to sve jasnije. Kako se inače živi u tim bivšim sovjetskim republikama? Pa živi se, ima posla, ima, ali kukaju i tamo, što da vam kažem, prosečna plata 600-700 evra, mislim za tamo te standarde, to je, nema tu, svi su mislili da će ne znam nija šta sad da se desi, samim činom odcepljenja, dok, na primjer, sad u Sankt Peterburgu je slika potpuno drugačija. Sad, ipak je to mondenski grad, metropola, ne znam ja kako je u selima po Rusiji, po ovim zabačenijim krajevima Azije, kako se tamo živi, ali znam, pričala sam sa mladima koji su završili fakultete, svi su odmah našli posao.
baš nisu čekali ni dana. Tako da, eto, bitno je, to je ono što u principu omladini najviše fali danas, posao. Naravno. I u mnogim tim zemljama koje su slično prošle kao mi, po raspadu nekih velikih država u tranziciji, da ne kažem u tranziciji. A Petrograd i kulturni život i galerije, pozorišta? Do pozorišta nisam stigla, pošto se jako dugo čeka za kartu, to mora unapred da se rezerviše, ali eto, muzeji, Ermitraž, sama priča, pa ceo jedan dan je otišao samo na taj muzej, bila sam u muzeju, Nacionalni ruski muzej, isto i taj sam muzej posetila, utisci su prelepi, jedan prelep grad, pun kanala, rečnih korita, arhitektura fantastična, zovu ga Severna Venecija, moja ta prijateljica s kojom sam obilazila je bila i u Veneciji, kaže Petrograd je lepši. Tako da jedan carski grad, duh te carske imperije, ulice po kojima je šetao Dostojevski, sve je nekako impozantno, ostavlja bez daha i toliko energije da mi nismo ni spavale i bele noći i umorni nismo bile, toliko smo bile željne da sve vidimo i da upoznamo i tako da zaista jedno lepo sećanje i sigurno će se vratiti jednog dana. Samo dok Bogdan malo poraste. Pa, Bože zdravlje i sa njim. I sa njim, da. Sad nije sigurno za tako dalek put. Kako se kao mama snalaziš? Pa to neka kažu drugi. Snalazim se jako dobro. Eto, spomenuli ste malo pre da montaža, porodica, eto tako i meni sticajem okolnosti i suprug isto na montaži u inostranstvu, tako da snalazim se poprilično dobro u tim okolnostima. Uglavnom sama, ali uz malu pomoć. Imamo pomoć, babe, dede i tako ide to. Mnogo je to lakše u manjem gradu, da vam kažem. To je isto jedna od prednosti ovog mesta, što je mene i nateralo me da ostanem. Manje stresa, manje gužve, evo baš sam vam malo pre pričala pre emisije šta sam sve stigla da uradim za ovaj dan, to u Beogradu ne bi stigla, tako da zbog gužvi, saobraćaja, ovde mi je sve na 5 minuta. Puta od tačke A do tačke B. Od tačke A do tačke B sve na 5 minuta. Kad mi treba opravdanje za dete, znam doktorku, pa može čas da ne čekam, samo mi napišite, može, evo, sve je, malo je mesto, svi se znamo i sve se mnogo brže završava i samim tim je život opušteniji i lakše se živi. I za odrastanje dece, sigurno za podizanje dece i za podizanje deteta i kreću sad ta druženja njihova u obdaništu, vaspitačice su divne, isto svi se znamo, viđem roditelje te dece, već njih znam isto od ranije, svi smo manje više poznati jedni drugima, tako da mnogo je sigurnije za porodicu, za malu decu, za odrastanje. Da, i roditeljima možda malo mirnije, ne toliko stresno kako bi možda bilo... Stres svakako postoji, tako da čovek što pre to prihvati, to će mu biti lakše. Da. Ne smemo da ne pomenemo u ovoj emisiji tvoje bavljenje sportom. To je i ovaj mediji, Beleži možda je onda bio radio i novine, naše lokalne, naša komuna, Jasenica, beležile tvoje uspehe. Pričaj nam malo o tome. Sport je i tekako važan deo mog života. Stil života i dalje mi je isti. Usadila sam to nekako i to mi isto sigurno, to bavljanje sportom sigurno mi je pomoglo da i sada neke stvari jako dobro organizujem, da jako to dobro izvršavam, da postavljam ciljeve neke u životu, da dostižem te ciljeve, to se sve kroz isto sport uči. Kad si mlad, učite nekoj disciplini, odgovornosti, nekim postavljanju nekih ciljeva, a samim tim utiče i na
psihofizičko razvijanje najpovoljnije, pa uči pravilnom ishranom, pravilni stil života. Tako da sport je jako bitan deo mog života i trebalo bi, savetujem da generalno da se sva deca bave nekim sportom. Ne mora to da bude profesionalno, neka bude rekreativno. To je jako bitno. Danas se omladina, primetila sam, slabije bavi. Ja obavezno pitam na času moju decu da li ima neko da se bavi nekim sportom, da li ima neko neki hobi. Sve ih je manje i treba ipak da se stavi malo akcenat i na to. Nemaju neka deca ni uslove za bavljanje sportom. U tvojoj školi ima i mnogo đaka koji putuju, putnika. Jeste, mi smo škola sa dosta putnika i nema vremena. Oni u svojim mestima nemaju sada uslove ni neke sale i hale gde bi mogli da treniraju nešto, ali dobro, folklor, nešto, sve je to super. Da se ne sedi ispred računara. Da. Ja sam se bavila karateom od svog 5. razreda osnovne škole. Do 5. razreda sam eksperimentisala, balet, folklor, košarka, kod Stanoševića. Da. I tako da sam se pronašla u karateu. Počela sam kod čuvenog Žuće. Tu sam stekla neke osnovna znanja iz karatea, a posle sam prešla u karate klub Goša, gde sam se nadogradila i tu sam sa tim klubom, trener Riki, čuveni, sam dosta posećivala takmičenja, turnire i vraćali smo se svi sa medaljama. Imam kući jako veliku zbirku i medalje i diploma. Sada me pitate stvarno više, koliko ne znam, jer to je bilo pa sigurno 2-3 po takmičenju, ekipno, pojedinačno, borbe, kate i sve te kategorije, sve smo se prijavljivali i nekako to je isto bilo jako lepo i druženje i osim što je bilo i trofejno, bilo je i ovako lepo. Da, ispunjavalo vas mlade, a sigurno i sam sport koji tako vodi računa o psihofizičkom statusu, je li tako, i na dogradnji takmičara, sigurno da mnogo toga ostavi. Kako ne, definitivno. Mislim da ostavlja jako, da definitivno se utiče na razvijanje i motorike i psihe. Tako da sport, ja i dan danas kod kuće uzmem, potreniram nešto ovako, ne karate, nego ja kad god mogu, ja i stezanja i tako, ja i dalje vodim sportski stil života. Bravo, ne. Tako da, i pre nego što sam ostala u drugom stanju, stalno na stadionu Radnik, trčanje, tako da to definitivno mi pomaže da bolje se nosim sa svakodnevnicom. Da, bravo. Nisam pomislila uopšte da imaš vremena za sada ne, kod kuće, pa ja uzmem sada dete, pa ja sa njim, onda njemu pokazujem, i tako da i jedno i drugo. I onda bude dobro i njemu i meni, ali ta takmičenja sa karate klubom Goša, to je stvarno bilo jako uspešno. Imali smo jednu jako uspešnu sezonu 2003. i 2004. Nema pehara koji tada nismo osvojili te godine. Usledio mi je bio tada i poziv za reprezentaciju na koji nisam mogla, nažalost, da se odazovem jer sam na jednom turniru povredila koleno u borbi na Zlatiboru. Jedan memorialni turnir i tako da to sam propustila, ali dobro, svakako sam znala još tada da ću ići da ću se opredeliti ipak za nauku. Da, za nešto drugo, da neće sport biti primarni. Tako da tu je već malo prestalo moje bavljenje karateom od te povrede i početka studija. Ali ostale su jako lepe uspomene, kako da ne, i drugi neki učinak koji se odnosi na zdrav život i na nekakvu mentalnu
snagu. Jeste, to je pre svega. Da. Karate jeste specifičan sport koji dosta daje akcenta na toj mentalnoj snazi. Te kate koje se izvode, tu je potrebna jako velika koncentracija, jako velika staloženost i tako da definitivno pomaže u tom nekom razvitku koncentracije da možeš posle i lakše da učiš i da pamtiš. Jel ti pomoglo to da za učenje, recimo kasnije tvoj fakultet je jako težak? Tako ljudi kažu, ja ne volim da budem ta koja to kaže, ali tako drugi kažu, u principu jeste taj da organizuješ svoje snage, svoje kapacitete. Jeste, baš je to pomoglo. Pa ja sam imala dane i kad sam pred ispit, znam da sam 2 dana u nizu 14 sati učila. Kad se sve sabere. 14 sati, tako da to je definitivno možda i zasluga malo i karatea i malo i moje upornosti. Bravo. Hvala ti što si nam dozvolila da te upoznamo. I znaš kako ljudi kažu i neki moji gosti su ovde rekli ako postoji nešto, neki život posle života, ja mislim da će tvoji roditelji biti ponosni kao što su uvek i bili na tebe. Želim ti svu sreću ovog sveta i nisam uzalud rekla da si heroine, tako sad si nam i otkrila da si borac i da si uporna. Hvala ti. Hvala vam na ovako divnim rečima, hvala što ste me pozvali. Ja sam prvo bila malo skeptična, znam da dolaze ovde kod vas u emisiju jako uticajni ljudi sa bogatim karijerama, životnim i profesionalnim, ali eto, ovo sad što ste pomenuli, jedan je od razloga baš zašto sam se odazvala, da eto, ostane zapisano negde i neka beleška i neka reč o meni i o mojoj porodici koja nažalost nije tu. Sigurno, ne znam da li smo rekli, ali mogu Palančani da naslute, da zaključe, tata je Zeka. Zeka Radomirović, čuveni Zeka. Radomirović Slavko, ali nikoga... Svi su ga znali kao Zeku. I majka Stajka Radomirović, da. Isto diplomirani inženjer tehnologije. I eto ti si to na najlepši način, kako rekoh, i nasledila i nastavila. Hvala ti i sve najbolje. Hvala vama, prijatno.